Vašar je bio i ostao omiljena zabava ne samo za Obrenovčane, već i ljude iz okolnih gradova. Ni visoke dnevne, odnosno večernje temperature nisu sprečile ni mlade, ali ni starije da dođu na vašarište. Dočekao ih je zvuk violine, a zatim su se iz glavne ulice svi uputili ka Luna parkovima. Zbog unučića sam došla, došli su iz Beograda, kod mene su i morala sam da im ispunim želju. Inače nije mi baš prijatno. Ovo možda najtopliji Petrovdan od kako vi dolazite. Jest. Doneli ste vodu, vidim flašica je tu. Obavezno, nigde bez vode. A imali su šta i da kupe i vide. Od egzotičnih ptica, zmija, do ovih prelepih jastrebova i sokola. Ovo je sivi sokol, mladi mužijak. Ono tamo je Harisov jastreb, to je ptica Južna Amerika, ovo je Meksiko. Tako da eto, da napravimo raznolikost. To su lovne ptice koje se koriste u lovu i sad su u mitarenju, znači menjaju perje. I idemo na socijalizaciju da budu što više u kontaktu sa ljudima, da se smiruju i plus se slikaju. I ljudi koji interesuje naravno da saznaju neke informacije o pticama uvek mogu da pitaju, mi smo tu da izađemo u susret. Iskreno, ja bi se preslikala sa ovom pticom nego sa zmijom. E pa i ja. I ove godine najveće atrakcije u delu gde se nalaze Luna parkovi bile su Balerina, Speedy, Sunce. Nakon ovih vožnji svakome proradi adrenalin, a na plus 35 stepeni to je prilika i da se dobro rasladite. Toliko je vruće da nam dobro dođe da se rasladimo na Balerini. Da li će biti više vožnji s obzirom da je velika vrućina? Već nam je treća, ja se nadam da je ovo poslednja. Ja želim još tri nagrade da mi mama bude, da mi se mami vrti u glavu. Zajedno ste sa sinom, još je mali pa se plaši, ja? Naravno. Ako ništa drugo isplati se, bar da se malo rasladite na Balerini. Ako ništa drugo. Odlično. Da li znaš da si bila na 35 metara visine? Sad! Bila sam na 30 metara visine, videla sam ceo grad, bukvalno ceo grad i rasladila sam se, bilo super. Uopšte nije strašno i ne treba se uopšte plašiti, nije brzo i ne može da se ispadne. Ako se toga ljudi plaše. A ni ovaj vašar nije mogao da prođe bez poznatih estradnih imena. Ero Ojdenić jedan je od njih. Ero, recite mi, radno ili paradno u Obrenovcu? Pa evo, pogledajte ovde, plakate, mikrofon, znači, svo oružje uz mene, naravno, kao i svake godine. Idem, Tunja Bend, Ceca Atić, ja, Rade Kosmajac, ima da izgori Barić, ima da izgori Umka, ima da izgori sve do Konatica, do Stepovice tamo, od atmosfere, od veselja. A kako kaže Era, tako je i bilo. U šatorima je bila vrela atmosfera, u svakom smislu. Od 4 popodne do 1 i do ponoći. Dobrodošli u Obrenovac. Onaj koji nije doživeo čari obrenovačkog vašara, mogao je da uživa u snimcima. Oci Ben je super. Imate i specijalan styling za vašar. Pa ja uvek tako. Nekima je vašar bio prilika da okupi porodicu i prijatelje. Uz muziku i dobru hranu zaboravilo se na sve brige. Došli smo malo da večeramo i tako to, da izađemo decu, da prošetamo, da se malo igraju za babu i tako. Odakle ste došli? Ste iz Beograda. Iz Beograda? Da, ima tu i švedske, ima iz Nemačke koji su došli u gosti kod mene i ja sam ih doveo ovde u Obrenovcu da se provedu malo. Ne smeta temperatura, kad smo gladni, temperatura ne smeta. Koliko vas ima za stolom, samo da znam? No, ima nas i na 20-25, koliko nas ima. Se plašite račune? Čekamo još, ne plašimo se račune, hvala Bogu, radimo. Mi smo radan narod koji zarađujemo i da trošimo, da jedemo, da pijemo. Pa da sedemo onda i mi da se počasti. Slobodno sedite, izvolite, slobodno, pojedite šta god hoćete. A kao i uvek, ali samo na drugoj strani ulice, uz stadion Radničkog, od ovog vašara pa u buduće, prodavale su se pljeskavice, one najlepše vašarske, ali i pečenje.